Dragi gledalci, dobro vam večer i dobrodošli u 56. slagalicu u 93. ciklusu. U toku je borba za treće mesto, a ko će u stvari osvojiti treće mesto u ovom ciklusu, saznaćemo sutra. Naši večerašnji takmičari su Aleksandra Stanković na poziciji plavog takmičara. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste večeras? Dobro. Imate blagu prednost? Mala je to prednost, ali dobro. Mala prednost, ali ima još dosta vremena da se igramo još dva dana. Jeste, uzeli ste mi reći iz usta. Ja želim mnogo sreće u Aleksandra. Njen protivnik u ovoj borbi je Milan Grubetić. Dobro večer i vama. Dobro večer. Kako ste vi, Milane? Pa evo, dobro. Biće šansa da izjednačite i da prestignete Aleksandru? Pa ja polazim od toga da uvek kad ste vi vodili, ja sam pobeđivao, tako da se uzdam u taj faktor sreće. A juče? Pa dobro, to je tek jedna trećina, kažem. Dobro. Do kraja cikla sledećeg. Ništa, neka bude tako, verujte i dalje u to. Mnogo sreće. Hvala. Naši takmičari su potpuno spremni, idemo odmah na prvu igru, to je, kao što znate, slagalica. Večeras dame imaju prednost, pa tako Aleksandra prvo bira slovo u slagalici. Izvolite. Stop. Stop. Slova su R, L. Stop. Stop. Ulja. Stop. Stop. N, I. Stop. Stop. P, O. Stop. Stop. C, E. Stop. Stop. A, B. Vreme. Vreme nam je isteklo. Aleksandra, imate reč od... 7 slova. Šta kažete vi, Milane? Samo 5. Dobro, da čujemo Aleksandru. Poljubac. Poljubac, divna reč, a vi? Rublje. A naša reč ima 10 slova, preljubnica. Idemo odmah na drugi deo igre, ovoga puta slova bira Milan. Izvolite. Stop, stop, slova stop. Slova su S, I. Stop, stop, NP, stop. OŠ. Stop, stop, stop. I, M. Stop, stop, I, D, stop. ET, vreme. Vreme nam je isteklo. Prvo pitamo Milana. 7 slova. Šta vi kažete, Aleksandra? 4. Dobro, da čujemo vas, Milane. Pošteni. Pošteni, a vaša? Mini. Naša reč i ovoga puta ima 10 slova i to je reč opismeniti. Posle prve igre rezultat izjednačen, da vidimo šta će se desiti u igri Moj broj. Izvolite, Aleksandra. Stop. Stop. Broj koji se sada traži je 544. Možete koristiti brojeve 3. Stop. 3. Stop. 9. Stop. 5. Stop. 10. Stop. I 50. Vreme. Stop.
Može, prekidamo, odlično. Dakle, Aleksandra i Milan su došli do tačnog broja, da vidimo kako. Aleksandra. Otvorena zagrada, 50 plus 5, zatvorena zagrada, puta 10, minus 9 plus 3. To je to, a mi smo do tačnog broja došli na sličan način. U zagradi 50 plus 5 puta 10, minus u zagradi 3 plus 3. Evo i vašeg dela igre, birate brojeve, Milan, izvolite. Stop, stop. Traženi broj je 964, možete koristiti brojeve. Stop. 3. Stop. 1. Stop. 1. Stop. 5. Stop. 20. Stop. I 100. Vreme. Da vidimo ko je sada došao do tačnog broja. Milane? Imam 960. Aleksandra ima? 962. Izvolite, Aleksandra. Otvorena zagrada, 100 plus 20. Dobro. Zatvorena zagrada, puta otvorena zagrada, 5 plus 3, zatvorena zagrada, plus 1 plus 1. Da vidimo. To je to, vama još 10 poena. Mi smo do tačnog broja došli ovako. Otvorene dve zagrade, 100 minus 20, zatvorena jedna, puta 3 plus 1, zatvorena druga, puta u zagradi 5 minus 1. Na redu je naša igra broj 3, igra korak po korak i krećemo od prvog koraka koji je za Aleksandru. Naziv je dobila po francuskom ministru financija iz 18. veka. Aleksandra? Čipka. Ne, Milane? Dalje. Idemo na drugi. Ima je svaka osoba. Šta kažete? Dalje. Vi? Karakter. Ne, evo trećeg koraka. Ali imaju je stvari i životinje. Aleksandra? Dalje. Šta kaže Milan? Dalje. Evo narednog četvrtog. Uglavnom je crna. Aleksandra? Dalje. Milane? Dalje. Naredni korak glasi. To je reč francuskog porekla. Aleksandra, vi? Dalje. Milane? Dalje. Pretposlednji korak glasi figurativno označava senku. Hoćete da pokušate, Aleksandra? Milane? Dalje. Evo najlakše koraka, to je slika predmeta ili živog bića naslikana tamnom bojom na svetloj podlozi. Aleksandra? Kontrast. Ne. Milane? Portret. Silueta je pojam koji smo tražili. Valjda će naši takmičari imati više sreće. Drugom delu, Milane, prvi korak je za vas. Ima svoju povelju. Izvolite. Ustav. Ne, već. Dalje. Idemo na drugi. Datira iz 13. veka. Izvolite. Hilandar možda. Ne, već. Dalje. Idemo na korak broj 3. Ima svoju eparhiju. Sveta Gora. Ne, već. Dalje. Evo četvrtog. Njena Hrisovulja je pesnička nagrada. Mileševa. Ne, Aleksandra. Dalje. Ima epitet sedmovrata.
Pećka Pederjaša možda? Ne, već. Žiča. Žiča, tako je, Aleksandra. 11 poena vama, ostali koraci glasa, takođe i crvena. To je manastir Srpske pravoslavne crkve u blizini Kraljeva, zadužbina Stefana Prvovenčanog. Došli smo do igre skočko, a počinjemo od Aleksandre. Koja je vaša prva kombinacija? Skočko, skočko, tref, tref. Da vidimo. Dva pogođene nisu na mestu. Četiri tref. Ništa. Pik, pik, skočko, skočko. Dva pogođena. Herc, herc, skočko, skočko. Tri pogođena. Karo, herc, skočko, skočko. To je to. Vama poeni, Aleksandra. A da vidimo da li će Milan osvojiti poene u igri skočku. Milane, izvolite. Karo, karo, zvezda, zvezda. Tri pogođene, jedan nije na mesto, odlično. Karo, zvezda, pik, zvezda. Tri pogođene, dva nisu na mesto. Zvezda, karo, zvezda, herc. Tri pogođene, jedan nije na mestu. Karo, zvezda, zvezda, skočko. Tri pogođene, nijedan na mestu. Zvezda, karo, tref, zvezda. To je to. Imamo poeni Milane u ovoj igri. Da vidimo ko će se bolje snaći, odnosno kome će bolje leći pitanja u našoj igri znanja. Idemo na prvo. Eksterijer je izvorno latinska reč, a interijer je izvorno... Čija reč? Isto latinska. Nije. Tačan odgovor je francuska. Idemo dalje. Ulje na platnu, zvezda na noć, delo je slikara. Vincenta van Goga, pitanje broj 3. Koliko hidroksilnih grupa ima molekul kalcijum hidroksida? Izvolite. Jedna. Dve. Evo četvrtog. Prema grčkoj mitologiji, čija je žena bila Medeja? Tačan odgovor je Jasonova. Peto pitanje glasi. Koliko procenata krvi kod čoveka čini krvna plazma? Tačan odgovor je 55%, evo šestog. Jedini američki predsednik koji je na vlasti bio duže od 10 godina je... Izvolite. Roosevelt. Tačno, Franklin Roosevelt. Idemo dalje. Ko je autor putopisa pisma sa Cetinje? Tačan odgovor je Ljubomir Nenadović. Idemo na osmo. U filmu Bazen, Žaka Dereja iz 1969. godine, glavne uloge igrali su Romy Schneider i koji glumac? Javila se Aleksandra? Malim delom. Jeste, idemo na deveto. Koja provincija Kanade je dobila naziv po ćerki kraljice Viktorije? Tačan odgovor je Alberta, idemo na poslednje pitanje za danas. Po koliko takmičara imaju ekipe u sportu karling? Imaju po četiri. Eto, došli smo do poslednje igre za danas, do igre asocijacija. Počinjete vi, Aleksandra. V1.
V1, distrikt. Dalje. Birate vi, Milane? V2. Kolumbija? Da nije Vašington V2. Jeste. A konačno? Sjedinjene Američke Države. Ne. Ko je vaše? G1. Krug? G kvadrat. Ne. Ko je vaše? G2. Meta? Krug, meta? Milane? G cilj možda. Ne. Aleksandra? G3. Pogodak? Šta kažete? Dalje. B1. B1 zid. Kolona G centar. Jeste. Washington centar. Kolona B konačno. Konačno možda bila kuće. Nije. Bira Aleksandra? B2. Nebo, zid, nebo. Visina? Ne. Milane? B3. Brandenburg. Da nije B kapija? Nije. Aleksandra bira? B4. Reichstag. Berlin. Berlin. Berlin, Washington centar, konačno. Ili možemo dalje? Dalje. A1. A1. Program. Da nije glavni grad, konačno. Nije. Aleksandra? A2. Bilijar. Program, bilijar. Dalje. A3. Tenis. Dalje. Aleksandra, ono što je ostalo? Dobra. Igra. Ne. Milane? Lopta. Ne. Aleksandra? Možete i konačno da probate. Milane? Berlin, Washington, centar. Aleksandra? Ne. Milane? Dalje. Aleksandra, još jednom. Dobro. Rešenje kolone A je partija, a konačno rešenje kongres. Partijski kongres, Berlinski kongres, kongres Sjedinjenih Američkih Država u Vašingtonu i kongresni centar. Evo i druge asocijacije za danas, a ovoga puta prvi bira Milan. Izvolite. G1. G1, znak. Dalje. Ko je vaše? G2. Sirena. Znak sirena. Aleksandra? Saobraćaj. Ne. Milane? V1. V1 ploča. Kolona G auto. Ne. Aleksandra? G3. Opšta? Uzbuna. Uzbuna, tako je. Kolona V konačno? Konačno alarm. Nije. Milane? V2. Igla? Ploča, igla? Šta bi to bilo? Uši možda V. Ne. Aleksandra? B1. Šta ste rekli? B1. B1. Neptun. Kolona V, gramofon. Gramofon. Gramofon, uzbuna. Kolona B, konačno. Ili dalje? Dalje. Dalje? Da nije... B2. B2, satelit. Planeta, kolona B. Ne. B3. Daždevnjak. Aleksandra? Dalje. Milane? A1. Školjka. Da nije kolona B, triton možda. Jeste. Triton, gramofon, uzbuna. Kolona A, konačno. Da nije riblja čorba, konačno. Nije. Birate polje, Aleksandra. A2. Kanal. Školjka, kanal. Uho. Ili uvo. Da. A konačno? Uvo, triton, gramofon, uzbuna. Šta kaže Milan? Dalje. Aleksandra? Ne ovdje. A Milan? Robert? Da. Aleksandra? Imate gramofon, uzbuna, uvo, triton. Milane? Aleksandra? Ne. Vreme nam je isteklo. Konačno rešenje ove druge asocijacije je truba. Ušna truba, mitološka tritonova truba, gramofon sa trubom i truba za uzbunu. Da vidimo rezultat na kraju drugog susreta naših takmičara. Do sada su ukupno osvojili 169 poena Aleksandra, a Milan 112 poena. Svi naši četvrtfinalisti dobijaju od Vulkan izdavaštva zaista divne poklone. A sada da malo prokomentarišemo šta se desilo danas. Aleksandra, povećali ste razliku. Bilo je tu svega i svačega. Zašto? Namočili smo nas asocijacije. Pa dobro, morite se malo pa ćemo sutra opet da vas mučimo. Ja može? Može.
Lepo se odmorite stvarno i vidimo se sutra. Vi ste naš crveni takmičar. Naši. Milane? Čak sam podbacio u igri moj broj u kojoj sam uglavnom bio rešavao do sada sve svoje brojeve. Tako da to jedino mogu nekoj vrsti možda nervoze da pripišem. Razlika je 57, velika je, ali potrudit ću se da u posljednjoj partiji to stignem. Neće biti prvi put, ako bude, ako ne, u svakom slučaju zasluženo će pobediti. Da li da pozovemo Kristinu? Ne, ipak ostanite vi. Sutra ostanite vi, tako da. Sve najbolje vama i vidimo se sutra. Hvala. Poštovani gledaoci, eto sutra ćemo znati ko je osvojio treće mesto u 93. ciklusu. Obavezno budite sa nama i našim takmičarima. Sve najbolje.